isturam se, dakle, izazivam ih. Jer je čast i moral najvažnije nešto što čovjek valjda ima. To važi za mene i za sve moje. I bit ću strašno drzak. Da bi me shvatili. Da se ne branimo, napadamo. Da istina izađe na vidjelo. Na satelit ćemo da se popemo. Ono nije rekord što ne skoči. Mi ćemo da skočim sa satelita. Zajedno za Šumadiju tvrde da je, bez obzira na ishod glasanja na sednici... Profesionalni novinarski kodeks ne poznaje termin redovne stranačke konferencije za medije. Kada tim izveštajima počinju udarne informativne emisije, kao što je to bilo u više navrata na programu televizije Kragujevac, novinarstvo gubi svoj smisao, a sitni politički interesi pobeđuju etiku i kodeks. Ovaj koncept je prethodna gradska vlast i rukovodstvo medijske kuće koje živi 45 godina zamislila kao regionalni javni servis građana Šumadije, termin koji zakoni o informisanju i medijima ne prepoznaju. Radiotelevizija Kragujevac je godinama unazad bila servis samo jedne političke partije, jedne interesne grupe, za bok kojeg birača više posao je obavljalo 96 novinara, montažera, snimatelja, tonaca, realizatora, grafičara, tehničara, čitava vojska u službi jedne političke opcije. Tražimo da se zaposlenima u RTK ponovo vrati pravo na mišljenje, a u skladu sa pravima zagarantovanim Ustavom Republike Srbije. Tražimo od poslovodstva da poštuje zakon i kolektivni ugovor RTK i da u dogovoru sa sindikatom poveća iznos naknada za prevoz, kao i da odmah isplati postojeća dugovanja zaposlenima po ovom osnovu. Takođe, tražimo da poslovodstvo poštuje propisan sporazum o prekidu štrajka iz 2007. godine i da isplati sva dugovanja prema honorarnim saradnicima. Tražimo od poslovodstva da napravi plan obnove tehnike. Tražimo od upravnog odbora preduzeća i osnivača da obrazuje radnu grupu koja će utvrditi način trošenja sredstava RTK, kao i da li je u raspolaganju sredstvima RTK bilo eventualnih nezakonitosti. Ni te 2010. godine, ni par godina posle i sve do kraja 2014. godine, sindikatima i radnicima radiotelevizije Kragujevac nisu ispunjeni zahtevi, već je ova medijska kuća odlazila u sve veću dubiozu sa ciljem da bude uništena. Kakva je bila saradnja rukovodstva ove firme i sindikata? Pa od početka vrlo loša. Uglavnom nismo imali nikakvu komunikaciju. Osnova sindikata je da baš upravo ima komunikaciju sa poslovodstvom, to je sa direktorom, da bi kompromisnim rešenjima našla, znači, mogućnost da prevazići problemi sa zaposlenima koji eventualno oni imaju. Međutim, mi nismo imali nikakvu komunikaciju. Jednostavno nismo imali, onda smo iz tog razloga, nažalost, morali da se u više navrata obraćamo povereniku za dostupnost informacije od javnog značaja, inspekciji rada, pravosudnim organima, sudu, što realno je bilo nepovoljno po firmu i po zaposlene, jer u toj situaciji preduzeće je moralo da plaća neke ogromne troškove, sudske troškove, kazne i tako dalje. Ali to je bio realno jedini način da se zaštite zaposleni, tako da je sindikat na kraju, u krajnjoj nuždi, morao da pristupi takvim nekim odlukama. U principu, mi smo pokušali, slali smo naravno dopise direktorki da se napravi neki sastanak između predstavnika sindikata i nje, i to u više navrata. Imam dosta tih dopisa, međutim, ni na jedan dopis direktorka nije odgovarala ili je eventualno odgovorila usmeno da ne može jednostavno to da uradi. Takođe, kada smo tražili informacije vezane za broj zaposlenih, što je potpuno javna informacija, kao i izveštaj o poslovanju, statut, preduzeće i tako dalje, dobili smo odgovor od rukovodilaca pravne službe da direktorka nije saglasna sa tim da nam dostavi takvu informaciju. Samim tim mi smo morali da se obratimo predstavniku za zaštitu informacije od javnog značaja, Radoljubu Šabiću, koji je doneo rešenje, naravno, u našu korist.
I na kraju smo dobili te informacije, ali to nije jednom, dva puta morali smo da se obraćamo preko gospodina Šabića da bismo dobili te informacije. Što je potpuni paradoks, mislim, to su informacije koje su u preduzeću koje bi trebalo zaista da budu dostupne svakom zaposlenom. I nisu nikakve neke strašne informacije, to je informacija o broju zaposlenih, o broju zaposlenih koji su napustili preduzeće, tražene su takođe informacije status preduzeća, to su neke najosnovnije dokumente, mislim, potpuno javna, koja treba da budu potpuno transparentna, ne samo za predstavnike sindikata, nego za bilo koga. Period kada je naša bivša direktorka došla u radio televiziju Kragujevac je, po mom mišljenju, period velikog sunovrata i devastiranja radio televizije Kragujevac u onom smislu kome je nekada bila. Moram da naglasim da sam ja svoju novinarsku profesiju u ovom preduzeću počela kao novinar radio Kragujevca, da je televizija 20 godina kasnije osnovana takođe kao politički projekat protiv koga ja zaista ništa nisam imala u tom trenutku, ali je onda televizija počela da jede hleb i jedne i druge radne jedinice. Sve je to moglo da se izniveleše, po mom mišljenju, na adekvatan način, da ni jedna radna jedinica ne trpi previše, da se domaćinski odnosilo prema financijama koje su ulazili u ovu kuću. Nas je grad od početka jako puno pomagao. Čak i u spornom periodu papiri su potpuno čisti. Grad je prebacivao novac za naše zdravstveno osiguranje, penziono, za plate. Njemu se traga gubi onog trenutka kada bi on ušao u ova četiri zida. Već prvih dana se pokazalo da njena uređivačka politika nije u skladu sa onim kako ja shvatam novinarstvo, ali i većina kolega sa kojima sam radila, s tim što sam ja možda najviše hrabrosti imala u tom prvom trenutku i još nekolicina koje se mogu izbrojiti na prste jedne ruke, da ju ukažu da greši, jer ona je ipak novinar bez iskustva u elektronskim medijima koji je mnogo grešaka u toj uređivačkoj politici napravio u samom početku. Kasnije, kada je dobila odrešene ruke da raspolaže i financijama ovog preduzeća, logično je bilo da će u tom smislu napraviti mnogo grešaka, što je kasnije dovelo do zaista izuzetnih finansijskih problema u kojima se našlo naše preduzeće. Uprkos činjenici da je radio televizija Kragujevac do oktobra 2015. godine, kada je privatizovana, dobijala subvencije iz gradskog budžeta, a u prethodnom periodu i ogromna dodatna sredstva građana Kragujevca, kontinuirano je tehnički, moralno i finansijski propadala godinama unazad. Kamere, miksete, mikrofoni kao osnovno sredstvo za rad nisu obnavljani više od 10 godina. Račun ovog preduzeća na dan 30.12.2014. godine bio je 180 dana u blokadi. Nagomilane obaveze od 2007. godine rezultirale su u tom trenutku blokadom od 100 miliona dinara. Pa kad dođete, znači, posle direktora koji je smenjen zbog nesavesnog poslovanja, vi zapravo i ne očekujete da ste ušli u firmu koja nema teškoće, pre svega finansijske teškoće. Ali očekujete da firma koja posluje i postoji 45 godina je sačuvala svoju supstancu, da su sačuvani resursi firme i da vi uz određene mere, znači mere štednje, uz određenu promenu organizacije, promenu programske šeme, da kažem saradnju sa nekakvim novim timom ljudi, možete vrlo brzo da konsolidujete stanje, da negde uvedete red u poslovanje firme, da počnete da izmirujete obaveze ogromne koje očekujete da to preduzeće ima i da polako, znači step by step, počnete da vraćate ovaj firmu na nekakve u nekako normalno stanje da može normalno da funkcioniše. Kad to kažem, mislim da mogu zaposleni da primaju redovne plate, da možete da izmirujete redovne obaveze i da može program nesmetano da ide. I ja sam takvu situaciju očekivala, znači znala sam da je ovde finansijska situacija loša, takođe sam znala da je i račun dugo u blokadi. Ali kada sam došla i već na prvi pogled ono što sam brzo mogla da uočim, jer je potrebno vreme, naravno, da sagledate sve probleme koje preduzeće ima, ja sam videla da je stanje mnogo gore nego što sam očekivala. Znači, u tom trenutku preduzeće je bilo 180 dana u neprekidnoj blokadi, znači od 4. jula.
obaveze koje sam na prvi pogled ustanovila. Znači, nisam imala još finansijske izveštaje, nisam mogla da sagledam sve. Videla sam da imamo preko 100 miliona obaveza. I kad ja kažem 100 miliona dinara obaveza, to može da zazvuči ne tako strašno kad vi znate priče drugih javnih preduzeća gde se govori o stotinama miliona eura. Ali moramo da imamo u vidu da je ovo malo preduzeće, da je ovo preduzeće koje se skoro 80% finansiralo iz subvencija budžeta i na taj način bilo prilično zaštićeno. Za ovo preduzeće to su ogromne obaveze. I ja dugo mi je vremena trebalo da zapravo utvrdim kolike su prave obaveze. Što zbog toga što smo imali veliki broj sudskih procesa, pa vi niste mogli ni da sagledate koliko će na kraju da nas koštaju ti sudski procesi. Jer su gotovo svi bili, izvesno je bilo da će svi biti završeni na našu štetu. Drugi razlog zašto nismo mogli tako brzo da utvrdimo, znači, ukupne obaveze, jeste, da kažem, i aljkava i neuredna finansijsko-knjigovodstvena dokumentacija. Prosto trebalo nam je nedelje i meseci su nam trebali da dođemo do nekih dokumenata i da zapravo utvrdimo kolike su prave obaveze preduzeća. Ali to nije jedina nevolja, znači, koja je u tom trenutku se ispostavila kao značajna. Ono što je najviše zabrinjavalo jesu zapravo obaveze koje smo imali prema zaposlenima. Jer osjećala se odmah, znači, velika tenzija među zaposlenima. 30. decembra još uvijek nisu bile isplaćene ni oktobarske plate. U tom trenutku trebalo je da su već isplaćene i novembarske plate. Da ne kažemo za ostalim i neisplaćenim troškovima prevoza 13 meseci unazad, neisplaćenim jubilarnim nagradama, neisplaćenim otpremninama prema ranijim socijalnim programima. Tako da, ne samo što je postojalo nezadovoljstvo zaposlenih, već smo imali pritisak, a već mnogobrojni sudski procesi su postali izvršni, tako da smo imali ogroman pritisak sudskih izvršitelja. Dešavalo se da i tri ekipe u toku dana dolaze u radioteleviziju Kragujevac da traže zaplenu imovine, znači opreme i svega, i da naplate potraživanje pre svega od radnika, a onda i od drugih koji su potraživali od radioteleviziji Kragujevac. I ja sam i tada imala običaj da kažem da ne postoji, čini mi se, firma, poslovni partner koji je radio sa RTK, veliki broj zaposlenih koji nije tužio RTK za dugove koje on imao prema njima. Neki procesi su trajali godinama. Mi imamo slučaj, to je onako najeklatantniji primjer, omladinske zadruge Faks. To su potraživanja bivših zaposlenih honorarnih saradnika. Ta potraživanja datiraju iz 2007. godine. Danas je to, da kažem, izvršno rešenje koje nam je blokiralo račun. Malo je ovdje čudno što su se takve stvari uopšte događale, zato što se, rekla sam, ovo preduzeće uglavnom finansiralo iz subvencija budžeta grada i negde je redovno su stizale subvencije, pored sopstvenih prihoda, prihoda od zakupa i tako dalje, pa ostaje nejasno zašto se te obaveze nisu izmirivale, zašto su se gomilale, ali ako se već to i desilo, dakle, uvek postoji način da vi možete sa partnerom da dogovorite da te obaveze izmirite u ratama, da čak i ako je, znači, započeo sudski proces, možete ga prekinuti i rešiti na drugi način. I negde su postojali i primeri kada je napravljeno sudsko poravnanje. Međutim, kad vi ne poštujete to što ste dogovorili, vrlo brzo, znači, dobavljač ili poslovni partner koji prema kome imate dug poseže za drugim sredstvima, a to su sudski izvršitelji. Tako da nas je sačekalo sve to i danas kad govorimo o tome zašto se zapravo to dešavalo, kad tražimo razloge tome, ne vidim objektivne okolnosti zašto je do toga dolazilo.
do gomilanja dugova prema komunalnim preduzećima, prema dobavljačima, prema autorskim agencijama, prema zaposlenima, zato što su subvencije uredno stizale, preduzeće ostvarivalo svoje prihode, preduzeće je bilo pred gašenjem, znači u svim segmentima je bilo problema, ne samo što se tiče finansija, nego šta god ste otvorili, koju god oblast, sve je bilo propalo. Znači, preduzeće je bukvalno bilo pred gašenjem i pred likvidacijom. Uređivačka politika ove medijske kuće diktirana je iz tadašnjeg jedinog centra moći s ciljem realizacije nepostojećeg javnog servisa Šumadije. U takvoj atmosferi profesionalizam i znanje uglavnom su bili kažnjavani. Tako je Radiotelevizija Kragujevac izgubila razlog svog postojanja, javni, odnosno interes građana Kragujevca, a ovoj medijskoj kući pretila je likvidacija. Moja priča i moja hrabrost da kažem da ona ne postupa dobro sa ovim preduzećem ni kao profesionalac, ni kao menadžer, uslovila da u jednom trenutku budem prebačena na mestu dežurne novinarke u redakciji bez ikakvih zaduženja. Posle 70 profesionalnih priznanja, 10 objavljenih knjiga i mnogo toga što sam dala ovoj profesiji i ovom gradu kroz svoju profesiju i umetnost kojom sam se bavila, to je za mene pre svega kao novinar, ali i kao čovek bio strašan udarac. Najpre zbog toga što sam ja neko ko mnogo voli da radi. To nije usamljeni slučaj u našoj firmi. Dosta je bilo ljudi koji su znali svoj posao, želeli da rade, ali nažalost nisu mogli da daju doprinos radu ove firme zahvaljujući nekim idejama ili nekim možda ličnim ciljevima bivše direktorke. Interesantan je jedan dopis, odnosno zahtev sindikata naše firme direktorki, gde prva rečenica kaže: tražimo da se zaposlenima u RTK ponovo vrati pravo na mišljenje, a u skladu sa pravima zagarantovanim Ustavom Republike Srbije. Prosto moje profesionalno i ljudsko dostojanstvo mi nisu dozvoljavali da ćutim. Ovde je bilo mnogo ljudi koji su upoznati u tom trenutku mnogo više i bolje od mene šta se dešavalo. Bili su zaplašeni, to je bila jedna politika terora, uređivačke politike u koje je gospođa Marović bila sve. Direktor, zamenik direktora, odgovorna za radio, odgovorna za televiziju, odgovorna za režiju, za sve se pitalo. Moj način borbe se zasnivao na postulatima na kojima se novinarstvo zasniva. Ja sam tražila činjenice, ja sam imala kilometre i kilometre hodanja, pešačenja do inspekcija, do tužilaštva, do finansijskih policija. Ja sam podnela dve krivične prijave i jednu tužbu za mobing i činjenica je zaista da je tu bilo mnogo istraživačkog rada koji je prethodio tome. Tužbu za mobing sam podnela u onom trenutku kada je moj problem s posla ušao u moju kuću, kada je počeo da ugrožava moje zdravlje. Ja sam dobila prvostepenu presudu, nepravosnažnu, u kojoj je naloženo da me vrati na poziciju urednika na kojoj sam bila i između ostalih stavki naloženo da mi se plati odšteta za uvredu časti i dostojanstva i narušeno zdravlje od pola miliona dinara. Pošto pravda i pravo ne stanuju u istoj kući, dogodilo se da taj postupak bude vraćen u pređašnje stanje posle dve godine žestoke borbe. Proces je trajao tri godine, proces koji je trebao za 6 do 8 meseci da se završi. To je situacija u kojoj se inače nalaze svi u odnosu sa našim sudstvom i to je ono zbog čega treba raditi reformu sudstva i ne želim u tom smislu da prigovorim našem sudstvu ništa. Postalo je jasno da ću konačno proces dobiti onog trenutka kada sam zatražila i mišljenje sudskog veštaka psihijatra da proceni moje psihičko stanje i da donese svoje mišljenje o tome šta je uslovilo moje zdravstvene probleme, gde u poslednjem pasusu stoji da najveći deo mojih zdravstvenih problema potiče od zlostavljanja koje doživljavam na radu. Na koji način si ti doživjela to zlostavljanje? Pozivi telefonom u kojima mi se saopštava da sam dobila otkaz i da mogu da dođem u ponedeljak po radnu knjižicu. Zabrana ulaska u prostoriju u kojoj je finansijska služba i ukoliko me budu pustili tu po bilo kom osnovu, da će svima koji se tu nalaze biti smanjena plata za 10%.
povlačenje za ruku na hodniku i pretnja da ću videti šta će mi biti. Pozivala je članove moje porodice, pričala da ću dobiti otkaz. Pretnja da će mi biti zatvorena sva vrata u ovom gradu i da ću biti iseljena iz Kragujevca. U najvećem broju situacija ovakve pretnje su se dešavale prema jako dobro uigranom scenariju u četiri zida, gde ja nisam imala direktne svedoke ovih priča, ali sam imala svedoke po izlasku neposrednom iz takvih situacija u kakvom psihofizičkom stanju sam bila, s tim što, na primjer, ta situacija u Ručnuostu je bilo nekoliko ljudi prisutno, onda se dogodilo, na primjer, više puta da me izbacivala iz prostorija, da mi je oduzimala reč, da mi je zabranjivala bilo šta da kažem, da nije htjela da drži sastanke, da ne bi Ivana Retas previše pitala. Pitala jesam mnogo oko stvari koje su nas sve interesovali. Kada će plate, gde je novac za naše plate, zbog čega ja ne mogu da radim, zbog čega mi je oduzeto pravo da se bavim poslom koji volim kao svoj život. Pretnje su bile vrlo ozbiljne i jako neprijatne, pogotovo te pretnje otkazom, i u jednom trenutku ja sam morala da odlučim da li ću da se razbolim i da klonem ili ću tu nevolju da okrenem na jednu drugu stranu, što sam ja i odlučila, i da iskoristim ono najbolje što sam naučila u ovoj profesiji, da počnem da sakupljam informacije i da se borim da pravda bude pravno utemeljena u dokazivanju stvari koje su se dešavale u radio televiziji Kragujevac. Više puta je prekršen zakon o radu, gde smo mi morali da podnesemo zahtev za intervenciju inspekcije rada, gde su oni došli, utvrdili da je došlo do povrede zakona o radu i naložili da se taj propust otkloni, što jeste urađeno u više navrata. E sad, po zakonu o radu, inspektor, to jest inspekcija rada, može da kazni preduzeće, čak postoji na kraju zakonu rada kojim sumama se kažnjava preduzeće, to su sume od 2000 do 500.000 dinara. Da li je inspekcija rada do sada kaznila neki put televiziju Kragujevac, ne znam tačno zaista, ali da je podneto više od, pa ja mislim više od 10 prijava inspekcije rada, jeste. Znači više od 10 zahteva za intervenciju inspekcije rada sindikat jeste podneo. A da li inspekcija rada to sankcionisala neko preduzeće, ne znam. Što se tiče suda, sindikat je podigao veći broj tužbi protiv javnog preduzeća Radio televizije Kragujevac, to je direktorke, po raznim osnovama koje su bile potpuno opravdane, i dobili smo te presude, skoro sve, u stvari sve presude smo dobili. E, u tom slučaju da. Znači, preduzeće je tada moralo da plati neke enormne sume. Radi se o troškovima advokata našeg, sindikalnog. Radi se o sudskim taksama i o nekim drugim stvarima. Recimo, samo kada je bila tužba za prevoz, neisplaćeni prevoz, kada je skoro 50 zaposlenih, možda malo manje, sad nisam siguran oko broja, tužilo za ta neisplaćeni prevoz. Po svakom zaposlenom preduzeće je moralo na sumu koju je dugovala za prevoz da plati još 10.000 dinara preko toga na kontu troškova advokata, troškova izvršenja i sudskih troškova. Što je dovelo, recimo, u toj situaciji da je preduzeće bukvalno 500.000 dinara dalo advokatima, sudu, državi i tako dalje, potpuno bespotrebno. Znači, dugovalo se za prevoz, ne znam, 2 miliona, tih pola miliona dinara je moglo da se da opet za prevoz određenom broju zaposlenih. Uvijek je moglo da se nađe kompromisno rešenje. Znači, uvijek je to moglo da se dogovori. Međutim, kada jednostavno nije bilo moguće da se bilo šta dogovori, ili su ti dogovori kršeni, u tom slučaju sindikat je definitivno morao da reaguje na taj način, da se obrati sudu ili inspekciji rada. U trenutku kad sam ja ušla u preduzeće, pretilo je isključenje električne energije, svi telefoni su bili isključeni, od 5 televizijskih predajnika samo je jedan radio, radijski predajnik uopšte nije funkcionisao, tako da nismo imali radijski program. Oprema nije zanavljana godinama. Znači, mi smo neki dan kupili kameru prvu posle 2001. godine. I to je strašno kad vi pogledate koliko je novca ovo preduzeće dobilo umeđu vremenu svih ovih godina.
Ne možete da verujete da u jednoj medijskoj kući gde je oprema uvek nešto što može da otkaže svakog trenutka, gde vi uvek morate da imate rezervnu varijantu, da vi imate menadžment koji ne brine i ne zanavlja opremu. A pritom postoji veliki interes, znači ne samo građana ovog grada, nego i aktualnog rukovodstva, znači da postoji ova medijska kuća, da normalno radi i da ne stane ni jednog trenutka. Pa logično se postavlja pitanje, ako imate sva sredstva, dobijate uredno subvencije, čak su oni imali nekakve posebne ugovore sa gradom, sa lokalnom samoupravom, mimo subvencija, znači komercijalne ugovore, i imate nekakve solidne druge prihode, pritom ne kupujete opremu, ne plaćate poreze i doprinose zaposlenima, jer smo zatekli, znači, 2012. i 13. godina, kada nisu uplaćivani poreze i doprinosi, tako da zaposleni u RTK danas nemaju povezan radni staž 2 godine, kada ne ulažete u filmove i serije, već obično to nabavljate nekakvim drugim putevima, kompenzacionim načinom i tako dalje, ne menjate cenu rada, odnosno zarade godinama, jer od 2008. godine nije promenjena cena rada, onda se postavlja pitanje na šta ste vi zapravo trošili ta sredstva koja ste dobijali, a koja nisu mala, jer se ovdje radi o stotinama hiljada evra, preko 500 hiljada evra je umeđu vremenu, znači samo putem subvencija ušlo u radioteleviziju Kragujevac. Postavlja se pitanje na šta ste trošili ta sredstva. Iako su protiv bivšeg rukovodstva radiotelevizije Kragujevac pokrenute krivične prijeve za zloupotrebu službenog položaja, za neuplaćivanje poreza i doprinosa zaposlenih u ovoj medijskoj kući, tužilaštvo nema odgovore. Krivična prijava koju je podnela grupa zaposlenih 2.7.2013. godine je odbijena, dok je tužilaštvo obustavilo istragu po postupku koji se odnosi na neuplaćene poreze i doprinose zaposlenima zbog nedostatka dokaza. Poreski obveznik je u kontrolisanom periodu delimično uplaćivao pripadajuće obaveze i sa zakašnjenjem podnosio obrasce poreskih prijava PPOD i PPOPJ, a za određeni period obrasci nisu podneti. U ovom izveštaju dalje stoji. Kontrolom obračuna i plaćanja poreza i doprinosa utvrđeno je da obveznik nije u celini uplatio pripadajuće obaveze poreza na zarade i doprinose za obavezno socijalno osiguranje, čime je postupio suprotno odredbama člana 101, a u vezi sa članom 99 Zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji. Dalje se navodi da je kontrolisani poreski obveznik postupio suprotno odredbama člana 41 Zakona o poreskom postupku i poreskoj administraciji. Uprkos ovim dokazima, osnovno javno tužilaštvo u Kragujevcu je u dopisu koje je dostavilo našoj medijskoj kući navelo: zbog postojanja osnovane sumnje da je izvršila krivično delo neuplaćivanje poreza po odbitku nakon sprovedene istrage dana 10.11.2014. godine, doneta je naredba kojom se obustavlja istraga koja se vodi protiv bivše direktorke radiotelevizije Kragujevac, jer nema dovoljno dokaza za optuženje. Pored navedene dokumentacije, dokaz za nepovezani staž od 2 godine ima svaki od tada 96 zaposlenih u ovoj medijskoj kući. Imali u ovim odlukama ličnih ili političkih odluka tužilaštva, nismo uspeli da saznamo. Dokazi su vrlo jednostavni. Vi, znači, sve obaveze prema zaposlenima, kad su u pitanju porezi i doprinosi, se uredno vode, znači, u upravi prihoda i one su na blokiranom računu. To je nešto što je javni podatak, znači nešto što se ne može sakriti. Ali ono što bih ja potencirala ovde jeste zapravo uloga lokalne samouprave, govorim o bivšem sazivu, uprave za van privredu, koja je dužna da kontroliše namensko korišćenje sredstava koje su u vidu subvencija prenose preduzeću. Znači, mi danas za svaki dinar, znači od 30. decembra, za svaki dinar koji smo dobili od grada, smo morali da dokumentujemo za šta smo potrošili taj dinar. Postavlja se pitanje kako je moguće
da osnivač koji je dužan da kontroliše rad javnog preduzeća koje finansira nije znao da preduzeće, odnosno da menadžment ne uplaćuje poreze i doprinose zaposlenima. I da sami zaposleni su sasvim slučajno došli do saznanja da im se ne uplaćuju poreze i doprinosi. To ostaje kao otvoreno pitanje njima, iako to nije neko ko je odlučivo upravi za van privredu koja je vodila ili kontrolisala rad javnog preduzeća Radio Televizija Kragujevac, ko je taj nalogodavac koji je zapravo sprečio kontrolu i zašto zaposleni nisu, naravno mi znamo da menadžment nije imao socijalni dijalog sa sindikatima, što je, da kažem, posebna priča, jer vi morate da imate socijalni dijalog sa sindikatima koji su reprezentativni u preduzeću koje vodite, ali ostaje ovo otvoreno pitanje zašto osnivač nije kontrolisao, nije znao, iako je znao, zašto nije preduzeo nešto po pitanju toga da sredstva koja su namenski opredeljena za to nisu uplaćena za te potrebe. Ako bih rekla da politika stoji u pozadini cele ove priče, onda moram da navedem šta, ko, gde, kada, kako. Novinar profesionalac ne može da u ovom trenutku istupa sa, rekla kazala, pričama ili pričama koje nema crno na belo, ali ono što jeste evidentno, to je da sam otišla u PIO fond, uzela u svoje lično ime izvod, listing, gde sam videla da 2 godine staž nije uplaćen. Došla sam u računovodstvo, upitala o čemu se radi. Rešeno mi je da to nije moj posao, da ja ne treba time da se bavim, da to mene ne interesuje, da samo neki obrasci nisu odneti. Ja sam rekla, ok, ako je tako, nema problema, hoćete li odneti te obrazce, da završimo tu priču. Naravno, to nije učinjeno i da skratim na tu temu, na kraju sam podnela zahtev za intervenciju poreskoj policiji, finansijskoj policiji, ustanovljeno je da staž zaista nije uplaćen. Onda su munjevitom brzinom krenule na naš jedan, drugi, treći račun, 6 žiro računa smo imali, 2 nisu bila podložna blokadi, 4 jesu, počele da se ređaju blokade, zahtevi za nadoknadu troškova koje smo pravili. Ja sam upozoravala kolege na više sastanaka. Evo, u ponedeljak ćemo imati još 3 miliona. Niko nije hteo da me sluša. Ovako buntovna, ovako revoltirana, ovakva kreativna, ali čovek koji nema razumevanja i kratkog jefitilja za licemerje, nisam često bila saslušana, ali sam uvijek bila nepogrešiva u pravu. Da u jednom trenutku je naša blokada sa 4 miliona otišla na 7 miliona dinara, sa 7 miliona na 17 miliona dinara. Rekla sam, ljudi, sutra će to da se dogodi. Ja sam već razradila mrežu prijatelja, poznanika koji su mi davali informacije, slušaj, ovde je stiglo, sutra će da krene blokada, da bismo mi u jednom trenutku došli do blokade od 30 miliona dinara, da smo postali kreditno nesposobni, da nisam mogla da imam dozvoljen minus, da je plata kasnila 4 meseca. Podnela sam prijavu za koju je ustanovljeno da stoje argumenti i da sve što sam navela stoji. Šta je to još od argumenta što stoji u tvojoj krivičnoj prijavi? U toj jednoj, samo za staž. Finansijska policija ustanovila da stoje navodi, proverili su, podneli su krivičnu prijavu tužilaštvu. Tužilaštvo je trebalo da istraži celu priču, to je stajalo mesecima, stajalo, bez obzira na dokaz listinga, pa gde ćete veći dokaz od papira crno na belo sa pečatom iz PIO fonda da prosto nije uplaćeno. Čak je dati rok od 3 meseca da se taj novac uplati. Pozivani su ljudi iz poreskog, su molili bivšu direktorku da učini bilo šta, da uplati deo. Ne, novca jednostavno nije bilo. Priča je završena što se tiče staža da navodno nema dovoljno dokaza da ona bude dalje zakonski procesuirana po tom osnovu. Druga krivična prijava je za period od 29. juna 2013. do 13. juna 2013. To je period u kome ona apsolutno je bila nezaposlena lice u Radio Televiziji Kragujevac. Nju je 29. juna istekao staž zakonski od 6 meseci kao vršioca dužnosti u ovom preduzeću.
ni upravni odbor tadašnji, ni gradsko veće, ni lokalna samuprava, ni jedno regulatorno nadležno telo nije odreagovalo na bilo koji način, iako smo dopisima upozoravali da ona mora ponovo biti postavljena da bi mogla da obavlja svoju funkciju, nije joj produžen mandat. Ona je faktički od 29. juna 2013. do 13. septembra bila nezaposleno lice u radio televiziji Kragujevac. Podneta je krivična prijava jer je ona u tom periodu raspolagala sa pečatom, finansijama, materijalnim dobrima ovog preduzeća. Da, potpisivala i za plate koje smo primali. Zaposleni treba da povežu taj radni staž. To je skoro 2 godine radnog staža. Drugi problem je taj što, mislim, direktor je trebao da obavesti zaposlena ako već nije uplaćivao radni staž ili ako nije imao. Mi smo to slučajno saznali da radni staž nije uplaćivan. Onda smo podneli, to je članica sindikata je podnela prijavu poreskoj inspekciji. To je trajalo neko vreme da bismo na kraju dobili otprilike tačnu cifru koliko to u stvari nije uplaćeno. Nije uplaćeno, ja mislim, 2 godine i mesec dana. Ne kažem da je to sad 100% tačna informacija, nema ovde te papire, ali otprilike toliko. Sad to treba da se reši. Znam da je podneta krivična prijava, znači sindikat je upoznan sa tim i bio je u toku toga. Znači da je podneta prijava inspekciji za privredni kriminal. Inspektori su to istraživali. Utvrdili su da postoji verovatno neka odgovornost i to je verovatno otišlo u tužilaštvo. Šta se dalje dešavalo sa tim, ne znamo. Par puta smo išli da proverimo, međutim to je još uvijek bilo u postupku. Još uvijek nije bilo stiglo do tužioca, to je do sudije, koga već. Tako da je to ostalo, eto, to je jedina stvar koja je ostala otvorena. Znači, trenutno svi prevozi koji su bili neisplaćeni su isplaćeni. Jubilarne nagrade su isplaćene napokon u većini slučajeva. Tako da ljudi koji su bili otpušteni, da tako kažem, potpuno bez veze, su vraćeni na posao. Koji su bili otpušteni neregularno. Tako da sindikat je uradio skoro sve, osim, da kažem, tog problema sa neuplaćenim doprinosima, i gledat ćemo da u narednom periodu vidimo kako to da se reši. Veći deo dokumentacije o radu bivšeg menadžmenta radiotelevizije Kragujevac, posebno iz perioda od 2011. do 2014. godine, jednostavno ne postoji. Meseci su mi bili potrebni da dođem do nekih dokumenta. Recimo, ugovori o kreditima koje su imali sa Societe Generalom za kupovinu 2 automobila koji su pritom i bili založeni, ja nisam mesecima mogla da pronađem. Da ne pričam o različitim ugovorima. Nisam mogla da pronađem mesecima ugovore o zakupu opreme, jer dosta opreme koje je koristio RTK je bila pozajmljena. Da ne kažem zakupljena od nekog. Knjigovodstveno-finansijska dokumentacija je bila u potpunom rasulu. Znači, ja sada vrlo otvoreno govorim o tome da su u knjigovodstvu radile saradnice ili zaposlene koje ne samo da nisu poznavale poslove na kojima su radile, nego su radile, kako vam kažem, po direktnom nalogu direktora. I nije to ni tako strašno što su radile po direktnom nalogu direktora, ali vi ne možete da radite stvari koje su mimo zakona. Znači, šef računovodstva, šef pravne službe, mora da štiti zakone od direktora. Ako direktor želi da uradi nešto što je mimo zakona, vi ne smete to da uradite, bez obzira što vam je nalog dao direktor. Ovdje je to bila prilično zatvorena institucija. Finansijsko-računovodstvena služba je bila prilično zatvorena institucija sa osobama koje pritom nisu poznavale posao i koje su posle, kad se promenilo rukovodstvo, dali iz straha od onoga što su radili, sklanjali dokumentaciju, da ne kažem da nisu umeli ni da sprovedu knjiženje kako treba. Pa nam je bilo potrebno mnogo rada i mnogo meseci da dovedemo u red knjigovodstveno-finansijsku dokumentaciju. Da zapravo utvrdimo pravo stanje stvari i pravo stanje obaveza koje ovo preduzeće ima. I ja imam jedan primer, kad sam stigla, meni su jedne lokalne novine, nemam razloga da krijem, kragujevačke, već za nekoliko dana tražila da izađem javno i da kažem šta sam to zatekla u ovom preduzeću. Ja sam rekla, ja ne mogu to sada da vam kažem.
Moram da sagledam stanje stvari, da vidim kolike su obaveze, kakva je situacija. Meni treba mesec dana, sačekajte. Ne, oni su odmah objavili jedan vrlo negativan tekst, kako ja ne želim da dajem izjavu i tako dalje. Posle mesec dana ja sam govorila o tome što sam zatekla u preduzeću, ali i danas verujte da mi tragamo za nekim dokumentima koje ne možemo da pronađemo, jer je to rasuto po različitim prostorijama, na različitim lokacijama, namerno ili nenamerno, neću da spekulišem o tome. Tako da smo imali probleme i u pravnoj dokumentaciji. Mnogobrojne ugovore nije imala naša pravna služba. Iako su oni sklopljeni, oni nisu dostavljali pravnoj službi, iako je jasno i po zakonu, znači pravna služba, pored finansijske, mora da ima svakako sve ugovore koji se sklope sa bilo kim. Registraciona dokumentacija, to je posebna priča. Znači, to je ono što se radi kod Agencije za privredne registre. Svaku promenu u preduzeću koja se desi, morate da registrujete. Mi smo imali apsurdnu situaciju da kad sam ja htela da se registrujem kao novi direktor i da deponujem svoj potpis, ja to nisam mogla da uradim. Zato što se kao zamenik direktora još uvek vodio Radiša Ranković, čovek koji je napustio firmu 2007. godine, tada je doduše bio zamenik direktora, otišao po otpremnini, a umeđu vremenu se još i promenio zakon o javnim preduzećima, pa više nismo imali ni zamenike direktora, još uvek se vodio upravni odbor u Agenciji za registre, da ne kažem da se aktualna, ta prethodna direktorka vodila u VD stanju. Tako da nijedna promena koja je izvršena u preduzeću, da li u pitanju upravni odbor, nadzorni odbor, promena direktora nije sprovedena u Agenciji za privredne registre. Znači, jedan opšta nebriga, opšti javašluk. Ako to nije teška reč, a mislim da je blaga reč. Opšti javašluk. Ugovorima o namenskim kreditima firme, ekipa emisije Razmotavanje ušla je u trag na vrlo specifičan način. Banka je 30.11.2009. godine odobrila dugoročni kredit na 60.000 evra za kupovinu trajnog obrtnog sredstva. Po odluci tadašnjeg upravnog odbora firme, sredstva iz namenskog kredita je trebalo iskoristiti za nabavku predeljnika na Straževici i Ovsištu. Izvodi iz banke jasno potvrđuju da je svega 1.316.290 dinara utrošeno za kupovinu predajnika Straževica, dok ostatak novca od preko 4 miliona dinara nije utrošen za što je i bila namena kredita. Predajnik na Ovsištu nikada nije kupljen. Mi smo pokušali, članovi sindikata, da ustanovimo kako je uopšte banka koja je prošla na tenderu dobila to, jer je bilo i drugih kvalitetnih ponuda. I o tome ne bih sada da govorim, jer sam profesionalac. Istraga će pokazati svoje. Ali je evidentno da u ovu medijsku kuću ni dinar od namenskih sredstava nije uložen. To je bio namenski kredit u visini od 6 miliona za opremanje predajničkih mesta i za obnovu tehnike. Već u januaru 2010. godine na računu na kom je bilo 6 miliona dinara više nije bilo novca ili je taj iznos bio zanemarljiv. Prva sednica upravnog odbora održana je krajem januara, gde dobijamo izveštaj o realizaciji tog kredita. U izveštaju, kad saberete sad te neke stavke, taj iznos ne iznosio 6 miliona, nego nekih 2 miliona i 200 ili 300 hiljada dinara. U tom trenutku ja sam upitao šta je sa preostalih 3 miliona i nešto, gde su utrošena sredstva. Na to sam dobio odgovor da ćemo na nekoj od narednih sednica dobiti izveštaj gde je ostatak novca. Usledio je i još jedan upravni odbor gde nismo dobili izveštaj o realizaciji preostalog kredita. I u tom trenutku Vladimir Jeftović je tad bio član upravnog odbora ispred Demokratske
stranke. On je isto takođe tražio na uviđaj taj izveštaj, ali nije ga dobio. Isto mu je bivša direktorka rekla da će dobiti u skorije vreme. Neposredno posle toga Vladimir Jeftović više nije bio član upravnog odbora. Taj izveštaj nije usledio i u narednom periodu, sve negde do kraja 2011. godine, kada je održana jedna sednica upravnog odbora, ne mogu sad dobro da se setim da li u oktobru ili u novembru, gde se raspravljalo o završnom računu i poslovanju firme. Bivša direktorka je u tom trenutku izvadila jednu fasciklu gde je rekla da je tu izveštaj o preostatku, znači na što je utrošen taj kredit. Interesantan je taj izveštaj o nabavci i realizaciji kredita za opremanje predajničkih mesta Stražavica i Ofsište. Zašto je konkretno krajem 2009. godine i uzet kredit? U tom izveštaju stoji da je kupljen predajnik samo za kotu Stražavica i pravdanje novca koji su utrošeni za postavljanje tog predajnika. Inače, do dana današnjeg predajnik za Ofsište nije kupljen. Tako je, nije kupljen. A mogu da vam kažem, znači, samo još nešto, na tom sednici upravnog odbora gde je direktorka rekla da ima taj izveštaj, umesto da je svakome podelila na uviđaj izveštaj, da svi pogledaju, rekla je da je taj izveštaj napravljen i da takav izveštaj ne treba da šeta po gradu i zato je kod nje u fascikli. Inače, niko od članova upravnog odbora nije tražio na uvid, a između ostalog ni ja, jer sam se plašio za svoje radno mesto. Što se napretka tiče, tu apsolutno nema ni govora o napretku nikakvom. Mi smo samo nazadovali drastično u zadnjih nekoliko godina. O čemu se radi? Pošto ništa nije investirano u nabavku neke nove opreme, duže niz godina, a mi kao medijska kuća, kako jesmo, pokrijemo jako veliki teren, tako da kažem, znači šumadijski region ceo, oprema koju mi koristimo treba je održavati. U principu to je ono što mi nismo mogli da ispratimo iz različitih razloga, a kamo li da nabavljamo nešto novo i da donosimo i investiramo u nove stvari. Investicije, koliko ja znam, koliko meni poznato, nisu rađene, nije bilo investicija, ništa nije nabavljeno, osim predajnika, kada smo širili mrežu predajnika, da pokrijemo veću teritoriju Srbije, drugo nešto nije nabavljeno. Tako da je oprema u stvari propadala i sada trenutno se nalazimo u situaciji da oprema je na ivici da stane i da više nemamo sa čime da radimo. S kakvim kamerama mi radimo? Šta je ono što je reper za 21. vek ili 2015. godinu, a u poređenju s tim kakva je naša oprema? Pa, koncepcija televizije Kragujevac je takva da smo mi imali ozbiljnu opremu i mi smo ozbiljno krenuli i sve što smo mi imali je profesionalna oprema koja je baš televizijska profesionalna oprema i mi smo u početku dugih godina imali takvu opremu. Međutim, kako to nije, kako sam rekao malo pre, nije održavano, nije servisirano, ništa nije ulagano novo, mi smo ostali na tom. I sad oprema jeste profesionalnog tipa, ali prvo što je zastarela, drugo nije održavano. Znači, nama je sve iz tih 2000 neke godine u opremi je zastarelo i dosta toga neispravno. S kakvom tehnikom mi danas radimo odlično pokazuje podatak da rijetko ko sada servisira, na primjer, kamere koje mi koristimo svakodnevno. Da, kao sam rekao, zastarelo je. Nije moguće naći rezervne dijelove u Srbiji, nego se sad to preko nekih kanala uvozi iz inostranstva, opet to nije, to je sve nešto polovno novo, ništa to više ne može da se nabavi, jer, kažem, to je izašlo iz proizvodnje davnih godina, a u Srbiji ne postoji niko ko bi mogao da nam pomogne, da nas podrži, a mi novca nismo imali da ulažemo, da kupujemo kako treba, tako da to sve se, tako da kažem, u smo mi štapa i kanapa radilo i
sastavili smo od dve kamere jednu, pa onda od te dve napravimo još jednu i tako sad imamo neke modele kamera koji ne postoje fabrički, ali smo ih mi eto tako napravili da možemo da radimo. Pa evo sad smo baš u režiji, isti je slučaj s ovom režijom, ništa ovdje nije specijalno urađeno, osim možda zamijenjeno par kablova ili pozemljena neka oprema koja opet nije naša, da bi mogla da se sastavi nekako taj neki program koji je morao da, da se emite, nije mogla da se stane sa radom. U montažama je isto tako sve kupljeno tadašnjih godina. Ništa nije investirano, osim možda nekog tekućeg minimalnog održavanja hard diska ili možda neke memorije kada stane sistem, kada nema gde da se radi, onda mora nešto sitno da se uloži. Ali to su samo neke sitne stvari koje za televiziju, za produkciju koju mi imamo, ne znači mnogo. Ne znači mnogo, samo omogućavaju da se još jedan dan pregura dalje, ali kao investicija za montažu ili za televizijsku režiju ili za studio, u studiju također, u studiju su kamere koje su odavno nemoguće da se servisiraju. Mi smo ih slali na servise i Sony ih je gledao i znači profesionalni serviseri, nije moguće da se uradi sa njima više, ne postoji ni servis koji može da uradi, niti oprema kao rezervni delovi, jer bi to zahtevalo faktički pravljenje nove kamere iz početka, to onda niko može da uradi, niti ima smisla. Ekipa emisije Razmotavanje ušla je u trag još jednom namenskom kreditu, za koji u arhivi ove medijske kuće nema dokumentacije. I ovaj kredit je podrazumevao nabavku trajnih obrtnih sredstava. Trag ovog novca je evidentan u smislu da nije utrošen za kupovinu opreme, odnosno trajnih obrtnih sredstava. Ako se ima u vidu činjenica da je na čelu Kragujevačke ekspoziture banke koja je odobrila kredit Radioteleviziji Kragujevac, u to vreme bila ćerka bivšeg gradonačelnika, jasno je zašto banka nije kontrolisala tokove novca iz kredita. Iako je upravni odbor trebalo da ima uvid u zakonsko sprovođenje svoje odluke, svaki pokušaj predstavnika zaposlenih u ovom telu završavao bi se pogubno po njegovo radno mesto i poziciju. Pitajući za ta 3 miliona gde se nalaze, posle izuzetnog vremena i ja sam prebačen sa svog radnog mesta na drugo radno mesto, to jest na radio koji je fizički bio odvojen od televizije. Nažalost, to nedomaćinsko poslovanje, rukovodstvo je i dovelo do toga da sad nemamo 3 godine radnog staža. Između ostalog, i ovo da vam kažem, upravni odbor je bio plaćena funkcija. Za te 4 godine otprilike smo primili neke 2-3 nadoknade, što sam mogao primetiti u završnim računima. Tamo stoji jedna stavka naknada članovima upravnog odbora, gde je uvek stajalo u punom iznosu. Eto, i to je jedna nepravilnost koju sam mogao da primetim. Jeste li vi uopšte dobijali novac za članstvo u upravnom odboru? Rekao sam vam, dobili smo 2 ili 3 puta. Neki članovi upravnog odbora su i tužili firmu, inače, koliko ja znam, niko nije dobio novac.